Znaš, ne znaš, okej, tek sada znaš, poslije toga što sam ti ja rekao. Da, e pa, ma nije, gledaj, ne možeš meni to govoriti zato što si tek prije dva dana počeo sa igricom, okej? Meni to ne možeš govoriti, okej? Ne, ne pričam, nego ti pričaš, okej? Da, igraju zajedno. Pa da. Sad ćemo još trebati čekat 5 minuta. Ili to, ili ćemo ih lijepo moći prijaviti. Zato što... Naravno da snimam zbog ovakvih igrača. Sad sam baš mislio nešto reći, ali neću zbog toga što snimam. Ne, slobodno svih prijavite. I vi koji gledate video i vas dvoje koji sa mnom igrate. Pa normalno. Da. Dobro, dobro, sad ću ja ugasiti snimanje pa ću ti reći njihova imena. Zašto ne?